Dok sve normalne životinje pasu travu na zemlji, ove nenormalne životinje pasu travu na kamenu. Ali nema trave na kamenu. To je toliko nenormalno. Eto. Što se džabe rekne, viču džabe se rekne, pamet ku magarca. Ma nije to džabe bola. Meni je samo žao što je dosta naroda ima pamet ku magarca. Ovo ti je eko priroda H i B. Ove buštine marva, pa se radi. Nije mi lahko, ali moram, šta ćeš? Kad je medvjed bio pred školu, medo, plišeni, ja nisam smio u školu, jer sad čuvam ovce. Znači, ja moram čuvat, nije da ja to volim. Imamo magarenca, ali to samo treba bičevat. Njeznim udarcem maljem u glavu, udariš magare i ono odmah dođe pameć od prve. Toliko od mene pozdrav od SFRJ Ježinca i mog štapa. Ovo je moj štap. Znači bez štapa niđe se ne iđe ili bez štapa. To obavezno se mora imati. Jer ako ideš bez tog nisi pravi čuvar ovaca. Ali bio sam ja i u Njemačkoj. Samo što sam u Njemačkoj nisam bio čuvar ovaca. Već sam bio ovčar samo. Nije ko ovdje. Pozdrav.